Oljuštite opnu sa rebara. Usolite i dobro utrljajte donju stranu rebara. Ponovite isto i sa gornjom stranom. Tankim nožem napravite proreze za špikovanje. Napunite proreze. Izručite začinjen krompir u podmazan pekač. Položite rebra preko krompira. Ubacite još koji začin. Nalijte pivom. Premažite mašću. I zadihtujte poklopac papirom za pečenje. Pecite 2,5 do 3 sata na 180 stepeni. Otklopite i vratite u rernu da se zapeče. Zapecite krompir dok se rebra hlade. Rebra se lagano izvlače iz mesa. Meso je sočno, a koža hrskava. Samo poslušajte to krckanje. Za pripremu ovog jela koristio sam zemljani pekač za 5 do 6 osoba. Kompletan recept je u opisu. Pogledajte moju playlistu sa postojećim receptima, kako biste pronašli još neki recept koji će vas inspirisati ili koji ćete isprobati. Ne zaboravite da zapratite moj kanal kako biste bili u toku sa budućim receptima za jela iz zemljanog posuđa.